i omogućio Merkur X Tip. Bližimo se kraju fudbalskoj sezoni, tako da otprilike u većini liga koje smo pratili ove sezone znamo neki rezime i bilans. U većini, kažem, ostalo je još da se razreši nekoliko situacija u ovom pretposlednjem 29. kolu i u poslednjem 30. kolu. Jedna od tih liga gde nije rešena situacija je upravo i ova beogradska zona. Evo sada dobrog pokušaja, prečka za domaćina, prva prava prilika na ovoj utakmici. Dobra sada akcija, domać Marinković ubacuje loptu, kazni prostor, prilika, 1:0. 1:0 je za Sinđelić, strelac igrač sa brojem 9, to je Slobodan Novićević. Terena su ispravili svoju grešku i dalje, čini se, napadaju igrači u belim dresovima. Prilika je, mogo je to da bude i šut, međutim nastavljaju sa akcijom fudbaleri Sinđelića, prilika i sjajna odbrana je sada bila domaćih golmana. Evo još jedne prilike, još jednom dobro reaguje golman Nikola Jadranin. Sinđelić ubacuje loptu u kazneni prostor, ono su bili uspešniji u kaznenom prostoru. Evo nove prilike, odlična prilika sada za Cakića, šutirao je preko gola. Imaju fudbaleri Sremčice još jedan napad, međutim još jednom su odbranili fudbaleri Sinđelića. Dobar pokušaj, ali sjajna intervencija sada Strahinje Markovića, koji je pokazao sada da je fantastičan golman. Prilika je... Evo još jedne prilike se ubaci lopta, Stošić je ubacio, prilika, sada je Nedeljko Đurić šutirao preko gola. Biće novi korner, čini mi se, izuzetno mi je teško da vidim s ove strane taj ugao u kojem se sada izvodi korner. U svakom slučaju solidno ubačena lopta, prilika, 2:0, 2:0. 2:0, čini mi se da je to Vladimir Milicanović. Odlično je skočio. Pominjao sam ga baš na početku. Evo počinje polako slavlje ekipe Sinđelića. Veliki uspeh za njih. Pobeda sa direktnim konkurentom za ulazak u Srpsku ligu, grupa Beograd. Završen je meč, evo legli su fudbaleri Sremčice na teren. Očekujemo sada slavlje fudbalera Sinđelića.